I pozdrav ljudi, dobrodošli u drugu epizodu. Hajde da preživljavamo na ostrvu. Sa vama su danas opet Mihajlo i ja. Milan. Dobro, Milan je rekao da će malo da ćuti pošto bio je problem sa snimanjem opet. Ali dobro. Ja ću ga poslušam i neće da priča. Ej da, što smo ja i on smislili nešto. Otišao sam kod zubara da popravim oči, ne čujem dobro. Lol. Milane, ako 100 put nisi poropao u tu vodu. Čak i u prvu epizodu. Ej da, hoću da vam kažem da smo malo prejebali epizodu pred kraj. Da. Milan je umeo da kaže doviđenja, a ja... Aha. Ja sam prekinuo da snimam. Slučajno. Ali dobro, ipak vam epizoda traji 15 minuta. Milka, ćuti. Ne znam gdje ću. Miko, ajde idemo u onu minu što sam našao. Ajde. U stvari nemoj Imaš ti li ideš. kamen da napravim kramp? Nemam. Šta kažeš da kopamo ispod nas? Glupi mikrofon. Našao kamen. Au, ale me oće. Daj mi malo kamen. Ali imaš li ti kramp? Ne. Čekaj, tu se nalazi valjda kramp, tu sam ga ostavio. Evo ga. Pa daj mi ga. Našao sam koal. I čujem nekog spajdera. Jao. Pa daj mi gunjo kamen. Sad ću. I opet nisam zapisao kad smo počeli da snijemo. Daj mi malo kamen. Milane, ubi me. Nisam teo. Veti ovo pa podgrej malo. Idi ovo i podgrej ribu onu. Ja pa da podgreš, ispeči ribu. Jo, pa. Našao sam još koal, jej. Je spor ovaj kramp. A rekao si Milana da će ćutiš. Evo glupi mikrofon, šta je ovo bilo? Ako nađeš ugalj, čuvaj ga, će nam treba za baklje. Seronjom. Ako nađe malo ugalj, pa viši ti da sam ga pronašao. Dobro, daj mi malo da napravim baklje. Šta će ti? Pa za baklje. Pa je teti tu. I daj mi malo kamen da napravim pećnicu. Pa ti li si napravio? Ajde, ja ću napravim. Dobro, ajde. Da podgremo ribe. Miko! Molim. Čuo sam da ovdje nas su negdje stavili toj. Slučajno sam uključio jedan klip i saznao sam da ispod ovo ima ovaj nit. Pa ne znam. Idem da vidim. Imaš li još ono sekirče? Ma jok, neće bude ovdje. Na feju. Evo ga. A gdje si ti? Da se teleportuješ ne možeš. Dobre! Kakav moćan mač. Imam još ove koske. I imam i music disk. I neka vam priča. Da vidimo da li mogu da je prevedem.
A kude si ti? Negdje sam propao u ruku. Zagradio sam gdje da ne uđu krave. Miko, znaš šta će sad bude? Da. Će postaneš ribar. Ne mogu ja da stvaram ljudi da popecam. A znaš li da ja nemam ni malo sreću kad pecam? Ko ti je ovi? A neka priča, naslušao sam i ovdje dole. I pogledaj mačka, jel obeći da će mi ga vrneš? Prevedi pošto je tvoj Minecraft na srpski. Smrt, Artop, da. 2 i odbacivanje. Dobro, vrati mi to. 1. Evo ti ovo mi više ne treba. Kad imam ovo. Sad mi to, ovo, idem da napravim pecaljku. I opet pada mrak. Treba da napravimo krevet. Ali To nemamo treba. ovdje. Juju. Pa nemamo vunu, gdje da nađemo vunu? A ja ti to i kažem. Imam drvo, dobro. Pravi pecaljku za tebe i za mene. Miko, veti pecaj. Je? Što je moćno što sam na voju teksturu klati ovaj. Drži. Dolazi da kopamo. Kasnije, moram da dobijem ovo. Miko, imamo zalebac. Ej, posadi lubenice ako imaš. Lubenice. Nemam, ja sam gi sve izveo. Hihi. Piši majmun. Nemoj mi tako vikaš. Sam ti rekao da ih Izvinite, posadiš. drugari, moram da zatvorim vrata. Dobro. Gdje smo stali? Miko, imamo samo još 3 minuta za snimanje. Pa dobro. Pa će snimamo još jednu epizodu, a? Pa ne znam. Dobro. Jao, ja pa bez krampot. Jao. Ja radim. Neću to. Sam failer. Tako. I tako. Imam leba. Imam leba. Istroši sve krampe. Ja imam skrać. Ni put. Niko, kod tebe li su sve? A ne, nisu. Ja kopam ugalj. Znam. Imamo jedan torč. Kopaš ugalj? Da. A za sad ću ovo bude dovoljno. Ugovna. Dobro. A! Lele. Miko, nema ovdje ništa. Jedno metal tamo. I ovdje. Nemam kiselnik. Lele, sudavim. Ne! Miko! Sudavim! Ne! A ne! Prc mi lojke.
nisi pazio? Slučajno nisam znao da ću se ovoliko dugo penjem. Dobro, ne sam imala puno preterane stvari. Samo onaj opasan mač. Samo toliko. Kako bre? A, crču ja opet. Vate jebeni kiselnik. Ljudi, evo, nažalost, završila se epizoda. Ja bih vas pozdravio i samo potražit ću ovaj mač. I da, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao. Doviđenja. Ćao. Da, i ne zaboravite da lajkujete, šerujete i subscribeujete. Ćao.